si ti? Ti je moja sreća. Ti mi je sreća. Kak? Ti je moja žilavica mala. Kak? Ti ćeš ti? Ćeš ti poletit? Ti je moj mis. Ti mi je mis. Pa ti mi je mis. Ljubavi. A srećice moje. A sreće moje. O ljubavi ta. Ko se smije? A ti si? Ti je moj frajer. Ljubavi moja mala. Sreća. Što ti moja sreća? Pa će ti moja čeća? Srećice. A ti si ti? Meni šta sam ti želao? Mogu se preokleni slečane. A mišu moj mali. Ti što ćeš kavejki? Kavejki, dečko. Te sad to nervila. Ti sad jud. Ljubav. A sreća moje male. Ljubavi. Dečko. Ti je moj dečko. Movi. A šta si nervozan? Kričalica moja. Ljubavi. Me balica ti ide sreća. Čekaj, ljubavi moja draga. Dođi, čekaj. Evo ga, poslije. Ja ti da će Adilo ljubice, u čemu će maknuti.